Povodom početka obeležavanja godišnjice NATO bombardovanja, pogledajte dokumentarni film Voz, višestruko nagrađivano ostvarenje zastava filma. Film je noć pre početka bombardovanja snimio Mirko Lukanović. Režiju potpisuje Goran Kostić. Ajde, srećan put. Vidimo s vama. Dobro, ako vam vjeruje i novo. Šepe! Stižni malo. Znači, mali, znači. Koji je ovo program? Arrive, idemo se ovo. Gdje ćemo biti? Koji je to program, majstvo? Hoće li me mama vidjeti? Lepota, priroda, pa znaš šta je?
je ovde... Ovo je Surčin. Dolazim prvi put i uopšte nikog ne, ali ti ovo, ali devojka mi je rodila odavde, tako da... Došao sam da bravim svoju devojku, majku i rodila. Ne smijem. A jedan kad se pravi, ja sam. Evo, nisu da malo sami. Svi smo spremni. Kako ogrlju, malo smo svi. Opet ovo ti gore, ti gore prolije neću. Gdje vam je drugo? A, taj. Na prvi program. A? Pobego. Mora da navratim te ruke, to kaže. Popriča se. Mora da svrati kući da vidi devojku. Znači, ciro desetka, samo to razlog. Ciro 10 dana si dobio. 10 dana dobio. Ili ovo. Baš snime da kad njega sestri će dočekuju. Svo voze. Ej, Marko. Vidi. Mislim, ali vrem da je ubujem čipe. Kažem da... Gde ti je mata? Pogledaj. Imam post. Imam post. Gledaj. Gledaj kamen. Gde je mata sine, mati? Gde je tu? Ništa ne brini. Zaspao sam čim sam izašao iz kasa. Druga? Mogu se pun. Ej, kuk, ne možda i na pun. Ne možda polako. Dobro. Šta će? Nisam gladan. Nisam gladan. Žedni smo se. Da plaćam. Dobro, plaćam. Da plaćam. Ajde, plaćam. Sve smo svi živi. Sve znate. Sve mi je na... Dakle ste pošli tamo, samo živi. Sutra uvijek vam je tebe. Ništa je vidio. Ništa ti je vidio. Ćao. Ćao, sine, srećan put i budi dobar i slušaj. Nemoj da se sikiraš. Ćao. Čuvajte glave. Budi dobar, sine. Samo slušaj i budi nam dobar. Srce majkino.